Nađi nekom drugom da jebaš mater, ne meni. Sad ću da vidiš, sad ću da vidiš. Meni si dovoljno jebao mater. O, šorko, lažljiva. Vidjela se, izvini, nisam te namerno. Stvarno te nisam namerno, vidjela se. Nemoj da lažiš, bacio sam ovo. Nemoj da sad praviš to. Nemoj to da praviš. Još od mene, Skote! Nemoj to da radiš sad. Skote, jebe! Ne radi to sad, to je laž. Skote! Nemoj Skote. To da... Skote! Šta Skote? Na... Skote! To sam uradio! Skote! Stidi se bez sebe, bre. Dno ljudi.